Sam preko 20.000 posjeta na mom live-u, znači preko 999 komentara, znači to je za električne bicikle. Ovdje imam razne kontrolere, na 5 kW moto, za 5 kW kontroler, 2 kW, kilovat i po, baterije, original Samsung, ovi svi displeji, svi su funkcionalni, znači tipa 30 evra, 40, 45 evra, 50 evra što ga prodaju za 50 evra, kod mene je za 40 evra. Nove generacije, znači imam ove sa karticama, otključavanjem, sa mnogim merenjama, ovaj je najmoderniji, ovaj je mnogo više skup, da ne pričam cenu. Ja imam original Samsung baterije, sad u live-u sam imao preko 20.000 posjetioca, ljudi su me pitali sve i svašta, preko 99 poruka, ja nisam znao kome šta da odgovorim. Ljudi, ja sam Einstein, mene poznajete. Imam preko 25.000 pratioca. Sve što se tiče električnih bicikala, ja imam. Da ne pokazujem ovo, evo, čisto da pokažem ovaj bajs. Pali se ovdje, upali se, damo gas, ovo je moćno, pogledaj sad ovo. Znači uradimo 5. brzinu. Gledaj sad ovo, gledaj šta radi ovo. Znači gledaj šta radi ovo, pogledaj ovo, sad radi na asistenciju. Ja sam genije za električne bicikle. Imate sve moje delove, preko 20.000 ljudi vas je došlo da vidite šta ja radim. To je to, zapratite moj kanal, ja sam Einstein, električne bicikle, pitajte me, ali nemoj da me mnogo smarate. Znači samo malo i to je to, znači kome odgovara, kome ne odgovara, ne mora kod mene. Doviđenja, prijatno svima, čao.